Ana Đurčić nastavila je temu kada je u pitanju njen odnos sa Zvezdanom Slavnićem te je progovorila o noći kada je imala ozbiljan razgovor sa njim. Ušao je bio je nervozan, ja sam osetila potrebu da sa njim porazgovaram ljudski. Nisam htela da dovodi sebe u neke situacije, započela je Ana. Mislim da je njemu više ostalo žal i to je lepo sa njegove strane. Ne bih da navodim razgovor ovde u kući, ni zbog mene, ni zbog Zvezdana, mislim da dosta za drugara ne treba da čuje. Pričali smo da on mene krivi, da li sam ja uradila ovako. On je meni rekao da on u nekom momentu što ga nisam prevarila napolju, pa bi bar ostali prijatelji. Jeste sinoć, bilo teško, bilo je i mojih i njegovih suza. Ja Zvezdana poznajem, kako on zna mene da smiri, tako ja znam njega. On je mene u mnogim mojim situacijama. Luda mi glava, on sedne pa mi objasni. Nas je i to vezivalo, to jeste upravo dubina mog i njegovog odnosa. Neka on misli šta god hoće, ja sam sa Zvezdanom vrlo jasna bila. Nismo uopšte pominjali neko pomirenje, jasno i glasno sam i tekako završila. Ništa u mom životu on nikada više neće biti. Osetila sam potrebu da mu pomognem, iako je to bilo sa moju štetu. On ide dalje, ja idem dalje, imam svoj život, jedva čekam, rekla je Ana.